I uvek sam umro I uvek ću umreti. 13. februara 1976. Na dan svoje smrti obratit ću se velikom broju publike na temu letećih tanjira I prave prirode vremena. Pre mnogo godina jedan čovjek je obećao da će me ubiti. Danas će ispuniti svoje obećanje. Ako zbog toga negodujete, onda niste razumeli ništa od svega onoga o čemu sam vam govorio. Zbog. Doviđenja. Zdravo. Dobar dan. Laku noć. Dobro jutro. Prijatno. Vreme je da ja sada malo umrem I da onda opet živim. Sljedećeg trenutka Bili je mrtav. Šta da se radi? Smrt je ljubičasta svetlost I šum. Nema nikog drugog. Ni Bili Pilgrim nije tamo. Znači se nije dogodilo ništa.
gore je divljala vatrena oluja. Ceo Drezden je postao jedna velika baklja. Vatra je prožirala sve što je moglo da gori. Kada su izašli iz skloništa, grad je ličio na mesec. Sve se pretvorilo u minerale. Kamen je i dalje bilo vrelo. Svi u okolini bili su mrtvi. Šta da se radi?